Ponovo sam tu ja sa vama. Ajmo da vidimo. Danas ću vam pokazati jednu od opcija koja je stvarno, stvarno jako služi svim igračima. Radi se o kontroli runa. Znači, imamo dve opcije koje će vam jako, jako olakšati igru na neki način. Imamo direktne opcije za fokusiranje runa. Ukucat ćemo ih sada pa ćemo vidjeti šta trenutno one daju. Ajmo da vidimo jedna od opcija kako ide. Za top runu opcija je ova. Uzet ćemo copy. Spustit ćemo konzolu. Ubacit ćemo ovdje piše hotkey. Znači vjerovatno neki indikator moramo staviti. Mjesto hotkey mi ćemo staviti sedmicu. Dajem primjer. Evo stavit ćemo sedmicu. Ajmo da vidimo. Sedmica. Opa. Vratimo heroja sedmica. Znači ovo je za top runu definitivno, vidite koliko je ovo korisna stvar. Ne morate vući sa mišem ovako da vidite da li gore runa, samo stisnete sedmicu i vidite da li tu runu i vratite jako brzo na heroja. Ajmo da vidimo ova druga opcija, također ovo je za bot runu. Znači stavit ćemo osmicu. Ne znam vama kako će se ovo svidjeti, mislim da je opcija stvarno na mjestu. Stavimo osmicu, evo vidite o čemu se ovdje radi, znači definitivno su ovo jako, jako korisne opcije.